Da ste bili sa nova epizoda na mom kanalu i danas snimamo Dan ili ne dan. Jaffa keks, to sam dobio druga pre godinu dana. Ja ovo nisam izvinite, ništa ne vidim, zabugovala mi. Moram opet uđi. Izvinite nešto za internet. Izvinite, molim vas, ga. Biram dam ili ne dam, ja ću da izaberem ovo najteže. Ovo je prva epizoda i ovo je sezona. Sezona 1. Da, ovo je bez veze nešto, ovo sve za... Evo da vam pokažem, trebam gore da spokne. Ovo izgleda tako malo, ali to je veliko igrice. Samo izvinite, ne vidim ništa od ovoga sa snimanja. Dobro, vidite to. Space, to je 3. To smo pokazali. Idemo next. Meni nesam dobro kameru, ja nemam stalak. Zapravo za ove koji imaju, blago se njima. I naravno, mene mora nešto da zaustavi, naravno. Vidite. Ne mogu da igram nešto, ne znam šta. Ne mogu svi, izvinite. Pokušam nešto ja. Možemo da radim. Idemo da, ovo mi je najlakše. Sad i prihvatim. Ajde, uključi se u igru. Ovo je sve lako. Ovo sam snimao, ali nije mogla da mi se izbaci. Beže. Sljedeće to. To je to. Ne znam, ja ovo snimam u HD, pa vi pogledajte prevoci na HD. Bolje se meni tako bolje vidi na HD-u nego na bilo koje drugom. Nemam puno memorije u hard disku od telefona, memorijske kartice, ajde da kažemo. To obožavam da kažem. Uvijek se zajebam. Ovo tako, sad, puf. Ovo je sve lako. Postoje mislite da je ovo teško? Nije ni malo. Samo tu, hop, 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 top, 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 top. Uspješno. Vidite, prvo idemo ovdje, pop. I ja sam to jebeno omašio. Da znam da će ovo trajati pola sata, ali neće premiješ, ali tako pola sata, šac. Samo top tu padne, to sudari tu, uspori, staviš, pukneš. Samo ovo ovdje strošiš, ovo ovdje. Samo uđemo. Samo tako razbijemo ovo, petam. Samo ovo razbijamo. Pam. I ja uvijek idem na reslike. I bam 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 bam. Idemo ovdje, idemo ovdje, idemo ovdje, ovdje i ovdje. Čekam.
Izvinite ljudi, baba me zove, sad ću da... Neću joj odgovoriti ništa, izvinite. Ona je toliko naporna, ja sam ja rekao da idem da snimam, da me ne ometaju i to. I sve ću da mi uđe u sobu, to znam. To znam koliko je do sada. Evo, prešli smo. Ovo mi je prvi, drugi put da sam osvojio ovu količinu. Inače, javila sam je negdje oko 2000 bodova, ali sad ne vidim lepo, gledam kameru, držim jednom rukom i jednom više. Evo, to. Ja sve mislim da ću mišem da, ovako kako gledam kroz ovo, da ću... Realno, ceo svijet je od Jafe, ove čokolade od Jafe i tog. Opet, izvinite, ne, to tamo da ide. Tu mi se premotaj vamo. Tačno sam ga roknuo u facu. I sad gađemo ovdje iznad, ovdje dole. I ovdje, ajde. Dal me zezaš? Koji sam ja user. Ne, moguće najlakšu. Buf. Ajde, primi ovu jedno, majke ti tvoje. Mora ovo da me zeza i to buk. Majke mi, poludeću. Buf. Da, ali nije mogo toliko da a od repa može da pokupi. Verujte mi, igra sam isto buza igrić. Ja gađim u rep, tamo on pokupi. A na glavu ne može. Malo ispred. A na rep može. Izvinite, sve sam prstan. Nadam se da gledaju ovo moji drugari iz škole. Dobro, ja ću to sljedeće nedelje da im pokažem na informatici. Evo, zaključili smo to jedno, to... Idemo gore. Da, ja sam prešao u Lazarevac. Pre sam bio ovdje u Borovu. Sve imam mnogo više drugara. Mislim da ja ne pričam tako mnogo. Šalim se, bre. Pričam ko... Više. Postao sam ko Ćale više. Kad mi bupa ono. Što?